znači puno. Znači 4.500 dece koja će se ovih dana družiti. Ono što je važno, baviti sportom. 1.200 nastavnika i profesora je uključeno u njihovu pripremu za ovaj događaj. Znači da ih usmeravamo na jedan dobar put, da se bave zdravim načinom života, da se bave sportom, da se međusobno druže u svim ovim savremenim uslovima života gde smo svi pomalo otuđeni jedni od drugih. Mislim da je to jedini ispravan put. Pokrajinska vlada je to maksimalno podržala u svojoj organizaciji. Zahvaljujem se svim kolegama iz pokrajinske vlade, posebno kolegi Patezu, njegovom timu koji je ovo pripremio, gradonačelniku i njegovom timu koji je ovo podržao. Pokrajinska vlada je mnogo sredstava u prethodne dve godine uložila u sanaciju sportskih terena, pre svega onih u okviru škola. To ćemo činiti u narednom periodu, već od rebalansa pokrajinskog budžeta koji se priprema za jun mesec ove godine. Obezbedit ćemo dodatna sredstva da deca u školama imaju najbolje uslove za bavljenje sportom.